i pričinjenu štetu. U Svilajncu najveću štetu usled poplava pretrpela je predškolska ustanova Dečja radost. Platforma za doniranje Fonda B92 priključila se kampanji za hitnu obnovu vrtića kako bi 1. septembra obdanište ponovo bilo otvoreno za 450 mališana. Preko sajta Fonda B92 www.donacije.rs može se donirati online i karticama, a svi koji žele da pomognu obnovu vrtića mogu da pošalju i građevinski materijal, opremu koju proizvode i sve što je potrebno jednom vrtiću za obnovu. U noći 16. maja jedino obdanište u Svilajncu pretrpelo je udar razornog poplavnog talasa. Sva tri objekta na površini od 2500 kvadratnih metara potpuno je uništila voda, koja je bila duboka i više od metra i po. U vrtiću je sve uništeno, a preko 900 porodica je svoju decu ostavljalo u tom vrtiću. U nedelju je zadnji dan kad ljudi imaju neku radnu obavezu. Mi smo proglasili da je to radni dan u opštini Svilajna za sve naše institucije i sve građane. Ideja nam je da ceo grad, sve što je zaostalo, što ljudi s komunom nisu uspeli da očiste ovih dana, mi svi zajedno očistimo, da potpuno naš vrtić ispraznimo i da uveče imat ćemo sednicu štaba koja će da ukine varenu situaciju i od ponedljika krećemo sa obnovom, a prva tačka obnove u Svilajncu je dečiji vrtić. Za renoviranje objekata potrebno je mnogo vremena i sredstava. Platforma za online doniranje Fonda B92 priključila se kampanji za rekonstrukciju vrtića. Ja sam jako zahvalan ljudima iz Fonda B92 i gospodinu Veranu Matiću, koji razume našu potrebu. Mi nemamo puno vremena, nas deli od početka, od punog kapaciteta samo 3 meseca i dobili smo njegovu podršku, ja se nadam i vaše televizije, da apelujemo svi zajedno na ljudi koji mogu da pomogu opštini Svilajnac. Šta misliš, da li će neko da pomogne? Bože Petra! U nedelju će građani Svilajnca početi da čiste i pripremaju ovaj objekat za rekonstrukciju. Po prvim procenama za obnovu vrtića je potrebno 700.000 evra. Fond B92 i opština Svilajnac apeluju na sve ljude dobre volje, firme, dijasporu, da pomognu renoviranje objekata i da omoguće da 450 mališana od 1. septembra ponovo pohađa vrtići.